E pa, dragi moji, dobrodošli u treću epizodu, ili dan 3 kopanja rupe u kamenu. Prva 2 dana su bili žestoki, nisam uspeo ono što sam želeo, a da vam kažem, u redu je sve. Danas je dan 3, imamo novu snagu, novu energiju i nove ideje. Ideje nisu pametne, kao što nikad nisu ni bile, tako da budite sa nama da vidite kako je. A da objasnim još jedan put sve što radim. Ako nađem zlato, kao što sam obećao, ako ste pratioci, podelit ću to sve sa vama kad sve rastavamo. Tako da, ljudi moji, danas radimo nastavak kopanja, pa ćemo da vidimo dok ćemo da stignemo. Danas mi je u planu da skinem ovo sve i da otkinem ove dve stene što mi smetaju, pa da mogu sutra da nastavim da ide bolje. Kritikuju me što nemam B-roll, pa ću danas se potruditi da bude i neka B-roll, da vidite B-roll. Eto, ajmo sad nešto da radimo. Da li i vi kad ovako nešto radite, što ovo da ne smije da izgubim, razmišljate o glupostima? Ovo je posao za koji ne treba mozak, samo snaga. Tako da u mojoj glavi je 1000 nekih priča, pričica, ne znam nija šta. Da li vi isto tako? Evo sad mi pada na pamet kako su mene, moje mame i tata lagali kad sam se rodio. Da su mi oni najviše lagali na svetu. Neverovatna stvar. Eto šta meni pada na pamet. Kako su me lagali? Rekli mi da postoji Deda Mraz. Ko je bre Deda Mraz? Evo ja ga još čekam da dođe, još ga nisam vidio. Znači 54 godine laži, naravno, nije da verujem i dan danas Deda Mraza, ali da vam kažem, što nas lažu kad smo se rodili, kao da nas kreiraju da budemo nešto što ne bi trebali da budemo. Nije da su namerni, ali eto, verovatno tako svi, pa i oni. Ajde se mi manemo Deda Mraza, nego da mi snimimo jednu dobru B-roll. Šta vi mislite o tome? Prvu B-roll. I love you! Kamerčina! Ja moram da vam kažem za onaj B-roll, stalno me kritikuju kako je priroda prelepa, a ja ne radim B-roll. Tako da ćete u ovoj epizodi vidjeti puno B-rolla. Uskoro dolazi još jedan. A do tada moram bar ovaj deo da skinem. Neka rupa. Nadam se da nije zmija.
Vreme je za drugi biro. Nema mesta za sekiru. Moram polako. Moram danas ovaj deo završiti. Ne daj Bože da su me Egipćani bili unajmili da im pravim piramide. Morali bi mi podariti jedno 50 života koliko ja ovo sporo radim. Ali mislim da bi oni mene samo život zakopali da uštede pare i vreme. Teško bro, teško. Nešto miriše na tamjan. Da ja ne iskopavam nečiju grobnicu. Bez zajebavanja. Sad nam malo frkaje. Ajde vidjet ćemo. Nadam se da nije grobnica. Taman sam pomislio da još jedan krug kao i ovaj. Možda jeste, sad ćemo vidjeti. Nije. B-roll 3. Pre neki dan je bilo 48 u Beogradu. 48, čoveč. A mi se ovdje raskupali na 29. Ja ne znam, da smo bili tad u Beogradu, ja mislim da bi me morali zakopati odmah tamo. Ne bi preživio. 48, ljudi. Ja se ne sjećam kakve temperature u Beogradu da sam živio tamo. Aj majke vam recite mi je to normalno više postalo. Pošto sam ja van grada posle 3 mjeseca življenja u Beogradu kad smo se preselili nazad u Srbiji. Ne sjećam se stvarno ikada da je bilo toga. Ajme nešto radimo, danas je lepše vreme, nije toliko vruće. Sutra kažu bit će još bolje. Ready for break? Have a little break, will you hold it? Yeah.
Pauza. Idem sa Danom, popijem malo kafe pa se vraćam. Pita me jedan dobar drugar šta mi je motivacija da ovo radim. Šta može biti motivacija kopanja rupe u steni? Motivacija ne postoji. Samo suluda ideja. Nemojte ovakve ideje imati. Deco, bolje je da se drogirate. Sa droge se može skinuti. Sa ovakve ideja, ne ide. Bar je malo zahladnilo, pa nije vrućina, mada se znojim i dalje. Ali nije ovo pametno uopšte. Nadam se da će vrediti. Moram ovo sve da poravnjam. Znači, koliko je duboko ovdje do tamo. Skinemo ovaj deo ovdje i da odvalimo ove dva kamena. To je za danas. Ako uspem. Nada čisto sumnjam. Šta vi mislite? Da hoće kiša pasti, da me otera u kuću. Ajmo mi još jedan B-roll da snimimo. Jesam vam rekao da držite usta zapušena, zatvorena. Pa ja ih ne držim. Op. Ja. Još jedan moment istine kad se razmišljam dobro, jesam li ja normalan što radim. Mislim da je vreme za još jedan B-roll. Evo, s ovim deo sam završio. Vidite kako je lepo. Samo moram nešto reći, moram jednu tajnu otkriti. Ko mi često sada padne na pamet dok ovo kopam. Samo da gurnem ovu zemlju. Evo i bube, vidite, buba. Ovo je tajna, ne smijete da delite ni sa kim. Često mi padne na pamet moja bivša devojka. Da, upravo ste. Dobro ste čuli. Moja bivša devojka. Uvijek mi padne na pamet. Reći mi kako se zove. Nadam se da ćete sačuvati tajnu između mene i vas. Uvijek mi padne na pamet kako je bila lepa, kako je bila zgodna. Kako je bila pametna. I ona mi padne na pamet zato što je ona isto ovakva kao i ja. Isto ovako kad nešto krenem da radi, ne znam da stane. Zato mi ona često padne na pamet. Kažem, bila je lepa,
Bila je zgodna i bila je pametna. E sad je lepša i zgodnija, a još pametnija zato što su udala za mene. Pričam o moje bivšoj devojci Dani. Pošto mi je bila bivša devojka, sad mi je žena. Tako da, svi koji ste mislili da će čuti neku glupost od mene, u mom životu samo Dana postoji. I tako, dragi moji, da se mi premestimo, kad ste čuli malo ovako ovih grubih reči od mene. Da mi završimo ovaj deo ovde i ako Bog da, da odradimo i ovo danas, ako me kiša ne otera. Jedno po jedno. Hoćete biro? Morat ćete malo cacati. Reću vam samo jednu stvar. Zadnji biro će biti najbolji. Još miriše na tamjan. Nigde grobnice. Nadam se da i nema. Tiha reka, breg, kako se kaže? Tiha reka, breg, grobi, a Simić mali cenu lomi. Stenu lomi. Znači, tiha reka, breg lomi, mali Simić stenu lomi. Nek vam to bude biro. Kakav bre biro? Treba lomiti kamen. Sve što sam mislio da rupa nije rupa. Ludom radovanje, to je sve. Dragi Bože, pomozi, daj snage. A mislio sam da imam snage danas. Možda bi trebao jedno 2-3 dana da odmorim pa da nastavim mirati ovaj haos. Nisam vam rekao. Počeo sam i kad spavam ovo da radim. Ako zavali moj dan, ubit će me. Uhvatio sam sebe oko 2 jutros. Pošao u WC i ovo radim. Šta ti je, Simić, si poludeo? Muscle memory. Kažu ljudi, ko zna zašto je to dobro? Aj majke vam ako imate ikakvu ideju zašto ovo može biti dobro, pa mi ostavite da me malo digne. Ali šteta, kad budem pustio ovaj serijal već sve jedan video će već biti snimljen, editovan i postavljen da ide svaki dan dok se ova grupa ne završi ili se odustane. U svakom slučaju stavit ću link u deskripciju od playliste, pa ako se neko uključio danas prvi put, možda se vrati na prvu epizodu. Pa ko će pogleda od početka. Najbolju moguću ideju na svetu.
Kad završimo ovo, pravim vam B-roll. Samo da vam kažem, ako je vama dosadilo da gledate ovaj video ubrzan, onda možete zamisliti koliko je meni dosadio kad sve jedan udarac prođe kroz ove male ruke i ovaj čekaj sekiru. Ovo me ovdje brine skroz. Pomoć će Bog. Još jedna rupa. Možda odatle taj miris. Šta sam rekao, kandela izlazi. Ne smijem nos da guram da nema zmija. Stvarno se nadam da nisam neki sanduk naletao. Sve ću ovo da zazidam ponovo onda. Da ne diram mrtve jel. Mada nema nigde zabeleženo ništa. Nema spomenika, nema obeleženo da je grobil nešto. Miris kandila me otkida ovdje. Ajde još malo pa B-roll. Neverovatno. B-roll. Volim ja sebe da kažnjavam, da znaš što je problem. Ovo da me u zatvor otteraju ne bi ovo radio, jer je kazna, ali ja sam sebe kažnjavam. Ne do Bože da moram da pobegnem iz zatvora i da kopam tunel. Taman bi je služio svoju kaznu, pa bi mu pustili bi me, onda bi neko drugi bežao. I da me hoće dana pozvati da idem gore. Da imam dobar razlog da prestanem. Evo razmišljam koju pametnu da smislim, samo da malo odmorim. Ništa pametno ne dolazi. Samo agonija. Teram sebe da završim ovaj ovdje deo, a Boga mi izgleda dobro. Hajde da probam sa Slovencima. Pomogao je koliko je mogo. Sreća pa nemamo komaraca ovdje, inače bi ga ugasio.
Ej! Dana me pozvala. Dana me pozvala, za danas je dosta. Još da vam dam zadnji B-roll i to je to. To vam je bio zadnji B-roll. Vidimo sljedeći put.